like an Egyptian. Dobro jutro. Sada je nekih 1:10 i vrijeme da krenemo za Kairo. Posle višesatnog truckanja od Hurgade do Kaira, kroz Kaira se probili jedno sat i po, stigli smo u muzej. Karta košta oko 160 funti, što mu dođe podelite sa 16, znači oko 10 dolara, podeljena u dva nivoa. Naravno, Tutankamonova maska nije mogla se snimiti, ali sam je uspio da slikam. Inače u Kairu, odnosno u Gizi, nema evo moj prijatelj koji će se javi. My name is Ali Police. Ali Police. Yes. Imamo obezbeđenje koje je non stop sa nama, tako da je stvarno sve sigurno, nema da brinete ništa.
Inače, dosta kuća nije završeno, to jest nema krov, a to je iz razloga što su se ljudi doseljavali ovde i obično prvi ljudi koji se dosele naprave prvi sprat i kako porodica raste, tako rastu i spratovi. A sama krovna konstrukcija je jako skupa, tako da kuće bukvalno ostaju nezavršene i izgledaju ovako. Ove veće kuće su kuće bogatih i oni mogu da izdvoje i da plaćaju poseban porez i za fasadu i za krove. Uputimo u piramide, potrebno je staviti maramu i dati vodiču koji najbolje zna kako se to radi. Kratke provere sigurnosne, svuda su bukvalno detektori metala, uđete u kompleks i dočekuje vas već prva piramida. Kako ne doći do ovde, a ne odigrati Egyptian dance? Like an Egyptian. Ah, ljudi moji, bucket list, egipatske piramide, čekajte. Menkerova, Kefrenova i Keopsova piramida, to valjda svi znamo iz istorije. Nenormalno je vruće, ali vredi svaki dinar doživeti stari Egipat iz prvog ugla. Ostvariti svoj san i pipnuti sedmo svetsko čudo starog sveta. Ej, ljudi, vam se jedu ove Keopsove palačinke. Idemo na Keops palačinke, kidaju! Keops palačinke. Jedina zamerka ovde na svim ovim izletištima je to što je bukvalno sve pretepano smećem i što je jako tužno, u stvari što i po ovim piramidama imate da vidite grafite, urezane natpise, imena, brojeve, tako da stvarno nemam reči. Meni da je fascinantno ovde kako ljudi prelaze ulicu i kako tako tek uleću u kolone saobraćaja, niko ne gleda ni levo ni desno, samo trube i niko ne bude nepovređen, svi su super. Skače.
bi rekla Ellen u Dori. Just keep swimming, just keep swimming. I evo, pristigli smo na Rajsko ostrvo. Pesak je nevjerojatno sitan i lep. Pokazat ćemo poslije GoPro-om kakva je voda. Ovo iza mene je inače vojna baza. I tu se ne penje jer će vojnici bukvalno odmah da iskoče iz njihovih rovova i mogu da upotrebe i oružje. Tako da se ne preporučuje penjenje, ali zato plaža nerealno lepa. Ne znam koliko možda me čujete od vetra, ali evo i ovaj odmor se približio kraju. Ovom prilikom se im želim da pozdravim sve iz hotela Merkur, niti Mercur ili Mercury ili kako već. I toplo stvarno preporučujem svima da posete ovaj hotel, zato što je osoblje jako profesionalno, ljubazno. Plaža je jedina koja ima odličan ulaz u vodu. More toplo, Egipat prelep, sve je bezbedno, usluga na nivou. Ponesete malo više para za izlete ako budete odlazili u Gizu ili Luksor. Obavezno posjetite Rajsko ostrvo i do sljedećeg putovanja. Veliki pozdrav od mene. Ćao.